Ako ste se ikada pitali kako to izgleda kada su vatrogasci na terenu, upravo imate priliku da vidite. Na višespratnici u Staroj Pazovi odrađena je simulacija požara u zgradi, odnosno u liftu, na šta je vatrogasna jedinica odreagovala u roku od 3 minuta. To je bila javna pokazna vežba koju su ovi profesionalci izveli u okviru nedelje sektora za vanredne situacije MUP-a i slave vatrogasaca spasilaca Srbije. Okupljeni građani su bili vrlo radoznali šta se dešava, a pogotovo deči koja je ovo bilo najzanimljivije. Požar je bio zamišljen da se desi u prizemlju zgrade i na lice mesta je izašlo navalno vozilo sa 4 člana posade koja su izvela simulaciju akcije gašenja požara na stambenom objektu. Komandir vatrogasno-spasilačke jedinice Stara Pazova ispričao je da često intervenišu kada su u pitanju požari u zgradama, obzirom da ova jedinica pokriva čitavu staropazovačku opštinu. Evo šta je još naveo kao jako bitno u ovakvim situacijama. Osim brzine, naravno bitno je da se primi adekvatna dojava, da tačno dobijemo dojavu o čemu se radi, da bi znali sa kojim vozilom i sa kolikim ljudstvom da krenemo na lice mesta. Ljudi koji su odabrali ovu profesiju u svakom trenutku su spremni na razne opasne izazove i hitre reakcije, ali ovaj poziv ima i lepih strana. To je zadovoljstvo kada uspešno odrade posao ili još lepše, spasu nečiji život.